Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Moje ime je Mirela Živković, a gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Povodom obeležavanja 90 godina postojanja Rotarije u Srbiji, ova organizacija je organizovala akciju opremanja škola u kojoj su isporučili 500 računara za 110 škola u 50 gradova i opština. Više o ovoj akciji, ali i aktivnostima Rotary kluba, reći će nam Vladimir Matić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobro da, bolje vas našli. Htjela bih pre svega da nam objasnite o kakvoj organizaciji je reč, s obzirom na to da je Rotary poprilično, rekla bih možda i negde i tajnovit ili možda i nije, ali negde u našem narodu vlada negde to uvriženo mišljenje. Da li je to predrasuda ili ne? Nije. Rotary je javna organizacija. To je jedna od najstarijih nevladinih organizacija na svetu. Pre 114 godina osnovana. Naši su čak podaci jako dostupni. Mi smo svi ljudi iz neke profesije, različitih profesija i nama je interes da se povezujemo i sa drugim ljudima baš za takve zajedničke projekte kao što smo i radili. Tako da se po tome razlikujemo od drugih organizacija i ono što je jako bitno, Rotary je osnivač Ujedinjenih nacija. Ima svoju stolicu u Ujedinjenim nacijama i ono što je najvažnije, osnovna poenta Rotarije je mir i sve što možemo da činimo da bude mir u svakoj zemlji, da svako dete bude u nekoj situaciji da živi, uči, razvija se u miru, to je osnovni cilj Rotarije. Dakle, nije reč o nekoj tajnoj organizaciji, ne krijete ništa, ali hajde da ispričate gledalcima koji se možda prvi put čuju za ovu organizaciju, o kakvoj organizaciji je reč. Pa, ona je osnovana 1905. godine, 23. februara u Čikagu. Paul Harris i tri prijatelja su osnovali u čuvenoj sobi 711, koja se danas čuva kao muzej. I to je bilo dosta neobično za to vreme. Polako se razvijala, onda je počelo prvo normalno klubovi u Americi, pa se proširilo i na Evropu. Interesantno da i na Kubi je osnovan tada prvi Rotary klub. Kod nas je prvi klub osnovan zvanično 8. aprila 1929. godine i to Rotary klub Beograd. Praktično sutra dan ili za dva dana Rotary klub Zagreb, tako da često i zajedno slavim. Evo sad su oni naši prijatelji iz Hrvatske bili kod nas. Ja danas idem u Hrvatsku na njihovih 90 godina. I 15 klubova u Srbiji je osnovano pre Drugog svjetskog rata, od kojih 13 funkcioniše. Nadam se da ćemo Vrščac obnoviti, tako da je to lepa priča. Ono što je još interesantno, mnogo jakih privrednika i ljudi je bilo tada. Ako samo podsjetim da jedan Ivo Andić bio član Rotarija, Bajloni, doktor Kujundžić, ne znam ko sve, Stoja Dinović koji je bio predsjednik vlade i do sada prvi rotarijanac ovih prostora koji je bio član borda direktora Rotary Internacionala. Znači, zaista se vodilo računa o dobrim ljudima, što kažu dobra profesija, da znani po dobrom glasu, da budu rotarijanci, jer su oni svi činili nešto dobro za svoju zemlju. I ono što je jako bitno, mi jesmo velika globalna organizacija, ali radimo lokalno. Svaki od naših klubova je autonoman, može raditi sve okviru svog programa, pre svega za lokalnu zajednicu, vodići računa normalno da poštujete pravila Rotary Internacionala. A sada da se samo još jednom osvrnemo na osnivanje 1929. ukoliko se ne varam, kako ste rekli, da li je osoba koja je osnovala Rotary klub u Beogradu, odnosno u Srbiji, i da li je prvi klub osnovan u Beogradu bila u Americi ili je... Ne, to su naši ljudi, profesor Kujundžić se smatra ocem, on je inicirao sve to, pomogli su mnogo, na primjer, češki rotarijanci. Mislim da je u Srpskom kralju bio prvi sastanak 15. oktober 1928. godine, postoji fotografije i mnogo lepih priča od toga. I normalno, uvek se gledalo kad se Rotary osniva malo dalje od Amerike, da to ide malo sporije. Međutim, tada je to dosta brzo urađeno, ali kad smo reosnivali Rotary u Srbiji i uopšte na prostorima bivše Jugoslavije, svuda je bilo malo problem, znate da je bilo dobra komunizma. Nije to bilo baš popularno, pa je tek 1992. praktično počelo sa osnivanjem Rotary kluba Beograd i čekalo se skoro 3 godine na čarter povelju. Ali je sve završeno kako treba i bili su uporni naši stari rotarijanci da to ostvare. I danas, 90 godina kasnije? Danas imamo 59 klubova u Srbiji, 7 klubova u Crnoj Gori, mi smo zajednički distrikt i ukupno ima 1231 član na današnji dan. Kada kažete 59 klubova, oni deluju u gradovima, pretpostavljam, ili regije? Da, od Beograda, Niša, Novog Sada, Leskovca, Vranja, Subotice, Kragujevca i mi se trudimo da tu mrežu proširimo i da svaki veći grad praktično ima svoj klub, zato što je osnovna poenta da on pomaže u lokalnoj zajednici. Ali kako se vi, da kažem, udružujete? Kako se dogovarate šta ćete raditi, koja su vaša polja delovanja? Pa mi imamo redovne sastanke predsjednika i sekretara,
imamo naše konferencije, imamo naše skupštine. Guverner ima posebno obraćanje kroz, na primjer, nedeljno pismo. Svakog ponedeljka se šalje o aktualnosti. Svakog 15. mesecu se pošalje newsletter šta smo to uradili. Onda za određene akcije unapred se dogovaramo, unapred obaveštavamo. Tako da je ta komunikacija, pogotovo što su danas društvene mreže, mi imamo i svoj sajt i fej. Svako može od prijatelja, poznanika da pogleda šta se dešava. To je svima dostupno i zato su komunikacije jako dobre i jako brze. Ali da li je članstvo zatvoreno? Da li moramo... Ne, ne. Vi možete na preporuku svakog člana kluba doći da gostujete. Normalno on će vas predstaviti. Obično se održi neko predavanje, čovjek se predstavi, bude tu od 3 do 6 meseci, dolazi na sastanke. Ako je to interesantno i njemu i članovima kluba, prođe taj period upoznavanja i onda ide prije. Znači od 3 do 6 meseci je sasvim dovoljno da on upozna nas i mi da upoznamo njega. Da li mora imati neke ideje, s obzirom na to da pretpostavljam da nije dovoljno biti samo član i pohvaliti se, evo ja sam član Rotarije. Pa jeste. Mora se zaslužiti članstvo? Pa zaslužuje se služenjem. Rotarija ima jednu lepu maksimu izreku šta je druženje i služenje. Mi kroz dobro druženje služimo svoje lokalne zajednice. Uvijek se naprave neki projekti, neki događanje. Ajmo da sredimo, na primjer, školsko dvorište u najbližoj školi, pa sa profesorima i učenicima to uradimo. Banalna stvar, ali to je lepa priča. Da oni, kao što smo mi sad uradili, kupiti 500 računara za škole, to je već i investicije i treba imati mnogo prijatelja. Pričat ćemo kasnije o tim aktivnostima i svim vašim humanitarnim akcijama. Samo želim da mi kažete kako ste proslavili 90 godina i kako je to izgledalo. Lepo, mada smo mi subjektivni, smo organizatori, učestvali smo tome i bilo je ovako, moram da kažem, i stresno, jer 400 i nešto ljudi je trebalo prihvatiti, organizovati sedenje, sve što ide oko programa. Program je bio dosta bogat, jer smo imali puno lepih stvari i da se pohvalimo. Ali ono što je bitno, nagradili smo 10 učenika koji su prošle godine ostvarili izvanredne rezultate u nauci, sportu, preduzetištu, na primjer, imamo to osvajača zlatnih medalja na raznim matematičkim olimpijadama. Imamo dva naša učenika iz Lazareca koji su osvojili 3. mesto na svjetskom prvenstvu za varivača. Imamo klince iz srednje škole u Gradištu koji su bili 3. na svetu na školskom prvenstvu od bojkaške ekipe. Mi smo to želili da nagradimo. Dobili su ručne satove, muške i ženske, sa posvetom. Možda to nije nešto izuzetno bogat, ali mislim da je vredan poklon i svi su nam se zahvalili. Baš im je drago što se neko setio njih. A možda je i upravo to, da im se dodeli nagrada i priznanje za neki uspeh koji su dostigli, s obzirom na to da nekako smo i navikli na uspehe naših srednjoškolaca iz matematičke, znači tim klincima, kad ih pohvalite, kad im date neku sitnicu, kad obratite pažnju na njih. Pa svako od nas i mi koji smo se bavili sportom znamo kad ti neko čestite, kad si dobro ide, koliko ti znači. Pogotovo i u školi, kad napravite takve rezultate, znate koliko imamo pobednika olimpijada u ovoj zemlji Srbije. To je nevjerojatan broj, zaista. I što je interesantno, mnogi naši gosti su bili guverneri iz Austrije, iz Mađarske, iz Grčke i tako dalje. Kad im pričamo i kad su gledali, odakle vladu toliko kvalitetne djece? Neka se ja pitam, ali zaista ih imamo i to je dobro za ovu zemlju. Jasno. Međutim, to veče je bilo i za članove, odnosno priređeno i za članove Rotary kluba, ali i za goste. Imali ste i goste. Mi smo imali naš deo rotarijanske, tako da kažemo, pa smo dodelili plakete baš ovim klubovima koji su osnovani pre Drugog svjetskog rata. Onda smo imali posebna priznanja kad klubovi imaju neke ciljeve. Svaki predsjednik Rotarija da ciljeve. Kad ostaviš taj ciljeve, dobijaš takozvane Rotary Citation kao priznanje, što je lepo stvar. Imali smo skoro 20 klubova Rotary i Rotary Akta. Imali smo nove članove naše Rotary porodice, pa su ljudi izašli, barem dobijan lep aplauz i normalno iz značke. Pa imamo jednu posebnu akciju u našem Rotariju za fundacije, kad dajemo lična sredstva u fundaciju koja nam se vraćaju posle 3 godine 50%, što je interesantno. To je neko ulaganje zaista u budućnost u projekte. A kad radite još Global Grantove kao velike projekte, dobijete i ostali 50%. Šta je Global Grant? Približeno? To je jedan projekat kroz aplikaciju kojim aplicirate za Rotary fundacije, gdje morate imati ino partnera, gdje je najmanji iznos 30.000 dolara, gdje morate imati 30% barem ino partnera što se tiče sredstava, a obično se oni kreću od 50 do 100.000. Mi smo za računare skupili 153.561 dolar, što nam je omogućilo da kupimo 500 računara u prvoj fazi. Sada ćemo kupiti još to je 600 računara, to će biti, boga mi, preko 110 škola
koji su dobili računare, što je ovako lepa priča. Ali ono što je još interesantno, mi smo u subotu pozvali društvene odgojne kompanije da nam se pridruže, da nastavimo taj projekat pod nazivom Za lepšu školu. Potpisali smo memorandum sa Ministarstvom prosvete i pridružilo nam se 8 kompanija. Svako od njih će uraditi nešto u okviru svojih mogućnosti. Jedna kompanija će dati, na primjer, 200 računara ove godine, druga će dati 50. Treća kompanija će biti medijski sponsor. Svako će raditi ono što može. Nije to ugovor, to je jedna želja da pomognemo našim školama. Dakle, spojit ćete i privrednike iz naše zemlje, privredne subjekte i negde ćete ih i motivisati i da oni urade nešto društveno odgovorno. To je jako bitno. Mi svi radimo i biti ćemo u ovoj državi. Može svako da misli šta hoće, ovo je naša država i mi treba pomažemo, a mi smo se kao Retrijanci opredelili da pomažemo mladima i edukaciju, mislimo da je to budućnost. Ako smo prošle godine, na primjer, sa jednim UNICEF-om Srbija sklopili i potpisali memorandum koji će se opet pridružiti, UNICEF je isto velika i poznata svjetska organizacija. Znači, trebamo mi koji nešto, ajde kažem, malo i subjektivno značimo i možemo da se što više udružimo da bi što više pomogli. Jasno. Međutim, te kompanije koje ste vi naveli i koje će pomoći i učestvovati u akciji i dalje, ne moraju nužno biti članovi Rotary? Ne, pa da mi imamo i posebno korporativno članstvo, ali to uopšte nije nužno. Nama je bitno da imamo dobre partneri, jer objektivno ne možete očekivati od direktora velike kompanije da se bavi operativom i donosi računare po školama. Mi smo Rotarijanci i volonteri i mi ćemo pružiti svu podršku u tom delu. Tehničkom. Drugo, imamo veliku podršku Ministarstva prosvete jer oni imaju posebno IT sektor koji svaki računar, bilo novi, bilo stari, pregleda, prepakuje ga kako treba i ubaci legalan program pre nego što ode u školi, što je jako bitno. Prošli put su se nama radili, skoro 60 dana su radili u jednoj školi i svaki računar mora da prođe njihovu kontrolu. I ove godine ste isporučili 500 računara za 110 škola u 50 gradova i opština. Koji su to gradove? Da li možda znači? Gde god su naši Rotarijanci i klubovi učestvovali. Znači, od Beograda, Novog Sada, Kruševca, Niša, Leskovca, Kragujevca, Subotice, Vranja, znači gde god postoje naše klubovi. Čak smo gledali tamo i gde ne postoji klub da pomognemo, pogotovo neka manja mesta koje su nerazvijenija, baš eto time da učinimo školi. Naši prijatelji iz Kikinde su podelili u svaku školu barem po jedan računar, primjer radi. Bijelo polje i Pljevlja kad su radili, odnali su u seoske škole. Jer tamo jedan ili dva računara mnogo znači. Jeste, pretpostavljam da možda i nema... Bitno je da postoji mreža, da postoji priključni sve što treba da može normalno računar da funkcioniše, bez toga ne vredi. Jasno, jasno. Hajde da pogledamo prilog, da vidimo kako je to izgledalo, a radi se upravo o ovoj humanitarnoj akciji. Zaista lepa slika, nema šta, pretpostavljam da ste nakon ove akcije bili zadovoljni dečijim osmesima i učinkom naravno. Pa to je najveće bogatstvo i najveće priznanje, ali ono što je isto bitno da je ostvarena odlična saradnja između lokalne samouprave i lokalnih klubova. Jer, ponavljam, mi svi radimo u lokalu i nama je jako bitno u Rotariju, ne znam koliko znate, ne pričamo o politici, ne pričamo o veroispovestima, to su dve stvari o kojima se ne diskutuje. Mi smo svi Rotarijanci, ljudi dobre volje. I gde god smo bili, bio je dobar prijem i lokalnih medija, zaista izvanredno su nas popratili i lokalne samouprave, malo kroz šalu, malo kroz bilju, ja svakom gradonačelniku i predsedniku opštine kažem, predsedniče, pa mi smo jedina organizacija koja ti ne traži pare, nego dajemo. Vlado, to je dobro, pogotovo što sam ja bio svojevremeno predsednik jedne male opštine Čukarice od 200 i nešto hiljada ljudi i znam kako to funkcioniš. Tako da je svako ko želi da pomogne u svom lokalu je uvek dobro došao. Da li mora nužno biti član ili ne? Ne, ne. Može se priključiti vaše akcije? Pa kako ne, pa u tome i bogatstvo. Verujte mi, kad vi radite kao Rotary klub koji ima na primjer 20 članova i kada se priključi još 20 ili 30 prijatelja, poznanika, rodbine, pa vi možda napravite čudo u lokalu. Da. Želim da vas pitam, pomenuli ste članove, odnosno ljude koji su organizovali Rotary klubu Srbije, ali ko su to danas članovi? Pretpostavljam da su to zaslužni građani. Pa, Beograd je najstariji klub i tu je ostalo, ja mislim, tri osnivača, nažalost, od te stare garde.
Normalno, tako je vreme, dolaze mladi ljudi, Rotary se sve više okreće ka mladima i ka ženama, jer ja razumem Rotary International, treba imati uvek dovoljno članova, 1.200.000 članova u svetu je neki broj već 15 godina stabilan, ali u Americi i na zapadnoj Evropi on pada, razvija se strašno u Indiji, Pakistanu i u Aziji. A zbog čega u Americi pada? Pa stari su klubovi, ljudi nisu obnavljali članstvo, tamo je prosek od 70 do 80 godina, vi često možda dođete u klub koji ima 500 članova, možda zamislite kakav je sastanak sa 500 članova, od toga je 80% preko 70-75 godina. To je isto i u zapadnoj Evropi. Zato je bitno da se okrenemo mlađim ljudima, ali mlađi ljudi razmišljaju drugačije, mnogo su brži, vreme interneta, društvenih mreža, Rotary se mora tome prilagoditi. I on je sve fleksibilniji, nije više ono stara konzervativna organizacija, ozbiljni ljudi, kravate, sve ono po protokolu, mada ja lično priznajem sam malo više konzervativniji, jer kad postoji neka doza ozbiljnosti i pravila, nekako lepše, pogotovo mi u Srbiji funkcionišemo. Čim nema pravila, onda to ode malo u neke druge vode. I u skladu sa tim, ko su članovi Rotary kluba u Srbiji i pretpostavljam da imate i upravo mlađe članove o kojima govorite. Da, to je Rotaract i Interact. Ja kažem da je to sve na Rotary porodice. Interact je od 12 do 18, Rotaract je od 18 do 30 godina. A članovi su, jako je bitno da imate u jednom klubu više profesija. Mi nismo jasnovsko druženje, nismo druženje inženjera ili advokata. Nego u klubu imate dva advokata, tri doktora, neko radi u opštini, neko je profesor, neko je u privatnim vodama. Ono što, nažalost, nemamo, a to je nekad bila ideja da imamo što više zanatlija, poljoprivrednike i tako dalje. Ljudi se malo drugačije, neću reći, posmešljivo odnose prema tome, ali u tome je bogatstvo. Jer vi kad čujete neku dobru priču, nekog zanatlije, pekara, primara, a vi ste advokat ili ste inženjer, vi malo dobijete neke druge vidike. Niste samo fokusirani na svoju profesiju, to malo i dosadi, znate. Ali kad imate jednu raznolikost što je bogatstvo Rotary, onda je lepo čuti razne iskustva. Pogotovo meni, na primjer, predavanje koje jedno da ostavi stvari svakog sastanka naše operske pevačice Jovanovićke, bilo nešto što je najinteresantnije, glasovne mogućnosti. Mi koji smo laici, kad vidimo šta ljudi se moraju da prođu u vežbi da bi postao dobar operski pevač, to je za divljenje. Tako da ta predavanja u klubovima su jako interesantne. Da. Kada pogledamo recipročno u odnosu na članstvo, kažete 1.200.000 ljudi je član Rotarija u svetu, koliko u Srbiji ukupno ima članova u odnosu na broj stanovnika? Da li spadamo u jače zemlje po tom? Ne, ne. Mi imamo 1.231 zajedno Srbije i Crna Gora. Ovo je, na primjer, okolne zemlje Hrvatska ima manji broj klubova, a 1.500 članova. Znači, to malo zavisi od neke istorije, malo zavisi od navike, malo zavisi da li si bio možda malo i podržan od strane države, jer kaže vam, do 1992. godine se nije mogao osnovati Rotary klub u Srbiji. Zbog čega? Pa u vreme komunizma to mislim da nije bilo baš popularno. Smatralo se da je to neka zapadnjačka tvorevina, ko zna, da ne kažem neko grublju reč, pijuni, izdajnici i tako dalje. A vi kad pogledate, podsjećam ko je bio pre Drugog svjetskog rata Rotarijanac, ja sam ponosan što smo u toj poli. Ivo Andrić, pa treba dalje da pričam. Jasno. E sada, vjerojatno se gledalci pitaju, pa dobro, ali pretpostavljamo da imate i vi neke čudne zgrade kao i neke druge organizacije u Beogradu ili ne? Rotarijanci su uglavnom sastoji u hotelima. To je onako jedan lep nije. Nemate nijednu vašu zgradu ili objekat? Ne, neki klubovi su uspeli da dođu do objekata, ali malo. U Novom Sadu, na primjer, smo dobili jedan prostor za novosadske klubove i što je dobro. Ali nije Rotary bogat da možda kupuje prostore, barem kod nas. Opet kažem, znam primjer u Hrvatskoj da je Hrvatska dobila za distrikt odličan prostor u centru, na njihovom, baš na skveru centralnom, a na primjer Rotary klub Rijeka je, zahvaljujući donaciji jednog starog Rotarijanca, dobila fantastičan prostor u centru u svojinu. Ali to su, nažalost, na Balkanu retki slučajevi. Jasno. Želim samo i da nam približite vaš logo, odnosno vaš znak. O kakvom znaku je reč? 24, da, to se razvijalo 24. To je nešto znači što se okreće, što je promenjivo, jer Rotari imate... Imate i značku, tako je. Tako je. U Rotariju su svi predsjednici i guverneri godinu dana. Što nekima izgleda, to je malo. Verujte mi, predsjednici jedno čekaju da završe, a i guverneri manda, dosta je to napavno, jer u svoj redovni posao imate puno obaveza pripremiti sastanak, dovesti predavača, povećati članstvo u klubu, obezbediti finansije, se plate članarine. To je jedna mala firmica koju čovjek treba da zna da vodi kao svoju firmu.
I gledaju se rezultati nakon godinu dana. Normalno, projekti, šta si radio za lokalnu zajednicu, novo članstvo, da li si uveo mlade u tu priču, da li si osnovao Rotaract, Interact. Vi imate problem u manjim gradovima, ne možete Rotaract jer djeca odlaže da studiraju u Beograd, Niš, Novi Sad, ali zato može Interact. Svaka dobra gimnazija može da napravi Interact. Uz saglasnost roditelja, uz pomoć mentorskog kluba, djeca mogu puno toga da urade. To nisu finansijski veliki projekti, ali su mnogo lepi projekti. Organizuju se djeca, farbaju ogradu u svojoj školi. Sponzorski klub kupi boje. Sasvim dovoljno. Tako jedno fino druženje, svima lepo. Malo smo prestali da se bavimo volonterskim radovima, a u Americi to je broj jedan kad se gleda šta Rotary klub radi. Njih nije sramota da zajedno radi. Mi smo malo ovdje nešto... A zbog čega ste prestali ovdje da se bavite volonterskim radom? S obzirom na to da je u Srbiji generalno volonterski rad vrlo retak, možemo slobodno reći i da iščeza. I da se nema. Zaista ne razumijem da li nas je to neka sramota, da li ne znam, nemamo vremena, jer ajde, mi koji smo prošli nešto drugo u životu, pa smo navikli na to i radili smo često i ljudi iz Crvenog krsta to znaju. To su najbolji volonteri po meni, Crveni krst. Treba se ugledamo na njih. Oni imaju toliko dobre dece koji pomažu za svaku akciju, to bi isto Rotary treba. Ako nemaš, onda da se s njima, kao što mi radimo na Čukarici, na primjer, sarađujemo za svaku veću akciju i pomažemo se. I to je lepota druženja. To mladi ljudi malo su se otuđili sa kompjuterima, čini mi se, i sa društvenim mrežama. Lepše je družiti se. Međutim, u Americi je potpuno drugačija situacija. Oni tekako znaju da se organizuju svoje male lokalne zajednice i da urade nešto što je dobro. Koje su to još vrijednosti koje možemo preneti iz Amerike ovdje, koje možda Rotary upravo upućuje? Pa ne znam, ja imam poseban odnos možda i mišljenje koje nije potkrepljeno činjenicom jer nisam dugo bio, ali ovo što sam bio na primjer 15. dana, stidao mi se što je dosta uređena zemlja. To meni ovako imponuje jer od obične prodavnice, restorana, svuda je red, svuda su ljudi ljubazni, svuda se bore jer zna da ako ima, kako oni kažu, tip stapojnicu, a to nije mala stvar od restorana pa do taksiste, to je onako nešto što ih vjerojatno motiviše. Kod nas, koliko znam, u privredi, kad god dođe neko za zaposlenje, prvo pita koliko je plata, ne šta ću da radim. Onda to poslodavcima jako smeta. Ako predložite da se radi na procenat, na uspeh, retko ko će to da prihvati. To je problem. Znači, ta motivacija, neka ta borba da uspeš i prilike da možda promeniš i 5 poslova u par godina, mislim da je to veliki plus da budeš što zdraviji kao nacija. Mi smo se možda malo i uspavali. Ali pomenuli ste isto jednu stvar, a to je da su i tamo redovi i da i tamo ljudi čekaju u redovima, ali su ljubazni jedni prema drugima. Nema šanse da neko dođe preko reda. Mislim, to nema šanse. Od restorana najobičnijih stali smo, svi smo čekali, priča sve, raspoloženje, sve. Evo, kod nas, ja sam sad dolazio, normalno kolona vozila, čovjek je došao ispred mene. Šta da kažem, ja sam se samo nasmio i tu u Americi nevjerojatno ne može da živjeti. Imaju oni mnogo toga lošeg, odmah da se razumemo, ali ovaj deo što se tiče uređenosti i funkcionisanja nekih pravila države, to je jako dobro. Da li Rotary klub upravo neguje to prijateljstvo koje je nastalo i pre Drugog svjetskog rata Srbije i Amerike i koji je... Pa ne, to su lični kontakti. Mi imamo mnogo više odnosa sa klubovima iz Evrope, što je i normalno, jer su nam mnogo bliži. Pa da, sarađujemo i sa susednim državama. Naprimjer, ja sam skoro bio u Mađarsku sa dva guvernera iz Mađarske i Rumunije, da smo napravili neki poseban sporazum za pograničnu saradnju da pomognemo. U kakvoj saradnji je reč? Pa, naprimjer, razmjena dece. Ide se u Mađarske u kamp. Po 10 deci sve te države, u julu, avgustu, mjesecu se organizuje sa nastavnicima i to je lepa priča. Prvo se malo svi pričaju na engleskom jeziku, grupe se izmešaju, nisu deca iz Srbije, nego su svi onako izmešani i to je nešto što je lepo u Rotary. Onda imamo odličnu saradnju sa Nemcima, naši prijatelji iz E-kluba u Berlinu su sa nama baš učestili ovom Global Grantu kao ino partner. I tu smo krenuli s jednom akcijom nazvanom B-Clubs, Berlin, Beograd, Bern, Bratislava i tako dalje. Krenuli malo i šale, međutim to je postalo ozbiljno priča jer gdje god se nađemo, ko je domaćin, uradimo jedan projekat u tom gradu. Znači, pored dobro druženja, mi uvek nešto uradimo i korisno. Nama su nam pomogli kad su bili u Beogradu, skupili smo pare, kupili kombi za Crveni krst. Eto, to je lepa priča. Kad smo bili u Berlinu, Nemci, ko Nemci, išli smo da volontiramo. Bili smo u organizaciji TEFL, to je inače jedna organizacija koja se bavi sakupljanjem i klasifikacijom hrane. Se u Nemačku ništa ne baca, posle 12 obiđu svi restorani, pokupi se, sortira se šta je za ljudsku ishranu, za socijalu, što oni ide za zoološke vrte. Mi smo ceo dan radili, bili smo baš onako pravi volonteri sa našim prijateljima iz Nemačke. Dakle, ponoć,
Od restorana do restorana? Da, imaju specijalna vozila, to se pokupi do 2-3, donese se sve u glavni magazin i onda ujutru krene sortiranje hrane. I vi ste to radili? Normalno. I zabavljali smo se, čak smo bili toliko dobri da su nam ovi koji rade tamo za platu rekli smo, stanite malo ima toliko da žurite. Da. Dobro, to je pravo. Da li možemo takve inovacije, da ih tako nazovem, stvari, prosto jednostavno su uvesti i ovdje? Pa možemo, to je, na primjer, su mnogo inventivniji naši mladi iz Rotaract Interact. Jer oni rade baš takve vrste akcije, ne mogu oni imati milijone i milijone, ali zato imaju duh, imaju ideje, imaju energije. Oni često, na primjer, ne znam, sećate, bila jedna akcija da oni koji su vlasnici kućića imaju i opremu, ako kuće to zatreba normalno, da mogu da to pokupe, šta kuće uradi. To je kod nas katastrofa, kad pogledate po parkovima. Jeste. Bilo koje zemlje na zapadu. Platili bi pa prenu kaznu, ali zato imate i pribor i sve, ako niste ponijeli od kuće, imate gdje da uzmete u parkiću. Ne sam mislio da neko ostane. Naši su to neke nalepnice, klinci nosili, to je fina edukacija i ljudi je bilo sramota. Jednostavno zastane kod čovjeka, je vaše kuće, izvolite pribor. Većina ljudi, izvinjava se, i ipak pokupite. To je naš grad, treba da ga čuvamo. Dobro, znate kako, iskreno da vam kažem i da nemaju pribor sa sobom i ima toliko prljavo da mogu uzeti iz stranike. To je naš grad i mi treba da uradimo ono što zavisi od nas. Ja ne mogu da shvatim da neko može mrtvo-hladno da baci žvaku u Knez Mihajlov. Jes, između ostalog. A to nam ipak ide od kuće našeg porodičnog vaspitanja. To se malo izgubilo. Da, ali uopšte i ta solidarnost o kojoj vi govorite. Koliko takve vrednosti, pretpostavljam da su takve vrednosti upravo i najbitnije u Rotary. Ljudi često misle da Rotary, to su ljudi koji imaju puno para. Ne, to su ljudi koji imaju puno volje, želje da pomognu drugim. Vaše vreme je danas dosta cenjeno. Kad vi provedete 2-3 sata u nekoj akciji, imate svoj redovni posao, ko zna kakve probleme imate kući, ipak odvojite to vreme. Ali to malo, kad uradi 1000 ljudi, pa uradi 5, pa to onda ispada mnogo za jednu lokalnu zajednicu. A zbog čega je takvo mišljenje u našoj zemlji? Zbog čega imamo te stereotipe, vrbovaćete ovi ili oni? I zašto je Rotary klub dugo bio negde u delu sa nekim drugim organizacijama koje su navodno zatvorene, tamne i tako dalje i tako dalje? Nije bilo informacije? Pa nije, vi dobro znate. Sad sa društvenim mrežama, sa internetom vi možda saznate sve o svakom. Tako da Rotary nije tabu, pa i mnoge druge organizacije nisu tabu, čak i ove koje su kao tajne po svojim statutima. Vi možda vidite neke ljude koji, iako je tajna organizacija, daje intervju. Jeste, ili pišu se knjige, onda automatski nisu tajne. A, dobro, to je njihova stvar. Rotary je baš javna organizacija, ono što je kod nas bitno, kad god radimo neki projekat, mi imamo izveštaj, zahvalimo se svim koji su učestvovali. Pa evo, primjer je naš projekat 100 za 100 ili 101 za 101. Jer mi svake godine slavimo godišnjicu Rotary fondacije sa brojem projekata koliko ima godina. Sad je 101. Mi imamo sajt i Facebook gde možda vidite svaku donaciju, svakoj školi, ko je dao, šta je dao, koliko je vredno. Mislim da je to minimum koji smo dužni prema donatorima da ispoštujemo. I ljudi to cene i onda se ljudi pridružuju jer žele da prvo da to što su radili da se zna, da nije otišlo na drugi način, da joj nije otišlo na druge namene. Nekad jedan koji uradi zloupotrebu kod takvih organizacija napravi svima nama štetu koju ti moraš posle da godinama nekako da izvlačiš, da objašnjavaš ljudima da nisi ti iz te priče. Ne kažem da i u Rotary isto možda se desi i odmah imate problem. To što su radili, neko vas vrati godinu dana unazad da ponovo morate da radite. Da, ono što slijedi jeste da će od 1. do 5. maja da se održava Evropska konferencija 2019. godine i Beograd će biti domaćin. Mladi, da, to je Evropska konferencija Rotaract-a, svi Rotaract-ovci iz Evrope će nam biti gosti, to su naši mladi Rotaract-ovci organizuju. Mislim da će to biti lepa prilika, pre svega za dobro druženje. To je jedno dobro druženje i razmjena iskustava, jer nikad se ne zna kad će ti neko zatrebati u život. I ta poznanstva između njih. Sutra će to biti odlični direktori mnogih kompanija, dobri doktori, dobri inženjeri, dobri stručnjaci. Lepo je kad nekog možeš da vidiš u tuđoj zemlji i da ga prepoznaš da si ga susreo na nekom jelku u Beogradu. Jasno. Šta će, evo gledamo i pokrivalice... To je spot njihov za najavu. Hajde da pogledamo spot. Živo. We'll be right back.
I ovako izgleda pozivnica koju ste slali mladima širom Evrope da dođu i da posete Beograd i da učestvuju na konferenciji, je li tako? Da, članovi našeg organizacijog odbora su bili u više zemalja gde god su neka dešavanja Rotaraktovaca i dobro su predstavili Beograd i mislim da će zaista biti preko 1000 mladih ljudi, ali i nas, Rotarijanaca, koji želimo da ih na taj način podržimo. Prepostavljam da ćete i u okviru, odnosno od 1. do 5. maja sigurno imati isto neke humanitarne akcije. Da, oni spremaju posebnu akciju iz ekologije, što je i logično, i to će biti verovatno na Adi Cigaliji. Oni upravo završavaju sve te programe i mislim da će to biti lepa stvar da malo svi mladi se nađu na jedno mesto i da uradimo nešto korisno za Beograd. Da li to znači da će mladi članovi Rotary kluba iz Evrope doći i očistiti nama Adu Ciganliju? Pa ono što se budemo dogovorili, to ćemo svi zajedno raditi. I to je to volontiranje. I oni nam daju primjer kako treba u stvari raditi. Iako su svi ti mladi ljudi veoma uspešni u svojim zemljama, imaju svoje poslove, izvojit će vreme, doći će ovde da se druže. Videli smo spot kako izgleda, šta ih sve očekuju u Beogradu. Druženje i služenje. Druženje i služenje. Normalno, pa nema lepše stvari. Pa znate sami, u mladosti je to najlepša stvar, kad imate dobre prijatelje, kad možete nešto uraditi i posle toga da bude dobro družiti. Dakle, to su radne akcije, ali na neki malo... Modern način. Modern način. Da kažemo malo mekše, softanije. Da, nema fizikalista, nekako mislite ko je ranije. Ne, dobro. Ali nekad ima i to. Mi smo imali prošle godine u Smederov Interakt i mi smo pomogli Rotarijanci, normalno starije su čistili Dunav. Da znate kakvih rukavaca ima, ne može čamac da prođe. To je stvarno bilo fizički teško. Trebalo se one balvane, ona čuda u rukavcima izvući da bi mogli da naprimer, ona je fenomenalna vaza, ko voli Dunav i da se čamcem provoza. To je baš fizički bilo i zahtevno, ali smo zahvaljujući i starijima Rotarijacima to uspeli. Međutim, ima li kraja, to sada kada mi nabrajate, šta se dešava posle, da li građani upravo Smedereva i dalje zagađuju svoje reke i da li će posetioci Ade Ciganlije i dalje baciti papiriće? Naše je da uradimo nešto, da ne čekamo na druge. Ako se nam se drugi priduže, mi smo zadovoljni. I to je parola. Pa normalno. Ako sam prvi nešto ne uradiš, ako ne daš lični primjer, ne možeš reći drugom što to nisu uradi. Uradi. Čak mislim da je bolje i za naše ljude kad uradiš i ne budeš napadan, da mora i on. Nego da imamo mi ta ipak osjećaj šta je pravedno, šta nije. Vide ljudi, ako su nešto uradili, pa nemoj sad da prljamo. Samo što to pamćenje ne služi dugo. Da, jeste, jeste. Brzo se zaboravi. Više od 1000 mladih, rekli ste? Da. Očekujete u Beogradu, bit će u... Iz svih zemalja. Iz svih zemalja. Bit će u raznih hotelima, imaće... Crown Plaza je stecište glavno, pošto je treba normalno jedan veliki hotel koji sve to može da primi. S njima je već prošle godine napravljen i dogovor, i ugovor, to, nadam se, sve funkcioniše kako treba. I Bela Expo i mnogi drugi objekti će ugostiti. Mislim da čak ćemo dobiti i Palatu Federacije za glavni deo za otvaranje, što je ipak neka i državna stvar. Mi treba ovde da predstavimo i svoju zemlju u najboljem svetlu. I mislim to što budemo pokazali tim mladim ljudima 5 dana, to dugoročno mnogo znači. Možda ljudi ne svetuju koliko to ulaganje u budućnost treba da ti vrati kasnije. Želim da se upravo zadržimo na tome. Koje znači te akcije konkretno i uopšte funkcionisanje Rotarija? Prvo, njihov deo je što se međusobno bolje upoznaju i što su vrata širom sveta, praktično je samo Evrope njima otvoreno. Kad imate toliko prijatelji i poznanstva, oni su već sada znaju, jer su već bili nekim konferencijama zajedno, jedno čekaju da se vide. Druga stvar je malo interes i ove države. Znači, kad si dobar domaćin, jer ja verujem kad ljudi dođu u Beograd, ako nas još posluži lepo vreme, dve reke, Ada, Kale, Megdan, šta ćete lepše? Ti klinci po znacima navoda će biti prezadovoljni. Znači, pružili ste neke lepote. Beograđani imaju uvek jednu dobru ljubaznost. Tu sam siguran da će biti sve kako treba. Mi smo narod koji voli da ugosti s te strane možda. Čak i stereotip da su Nemci hladni, Švajcarci, nije baš tako kao mladih ljudi. Kad imate prijatelje, svuda je to skoro isto. Jeste to ipak nešto drugačije, ali mi smo kod naših prijatelji Švajcarske spavali u njihovim kućama. Naši ljudi tamo koji su pije, kako mi smo 20 godina s njima znamo se, nisu nas pozvali na kafu. Pa tu malo Rotary jeste specifično. Sve je otvoreno. Ja često krušalu kažem, ja imam svoju rotarijansku sobu u stanu koja je uvek otvorena za moje prijatelje i trenerce. Draži mi je da dođe kod mene nego da spava u hotelu.
tako, ispričat ćemo se, nešto ćemo se izdogovarati, bit će nam prijatnije nego došli si mi u goste, pa idi u hotel da spavaš. Nije to to. Ali povezuje i upravo taj humanitarni rad i ta solidarnost i pretpostavljam da je tu negde glavna osobina i crta između koje se ljudi prepoznaju. Time se prijateljstvo malo ojačaju kad vi nešto uradite zajedno pa ste zadovoljni. I lakše se prepoznaju ljudi među sobom. Ma kako ne? Koji značaj je Rotarija u svetu i Srbije u Evropi? Pa mi ne možemo precenjivati, Srbija je mala zemlja, objektivno, koliko god da mi volimo našu državu, ipak 1200-300 Rotarijanaca zajedno sa prijateljima iz Crne Gore, nije to nešto što je veliki broj. Ali se mi sve više prepoznajemo po nekim našim akcijama, pošto imamo zone gde smo podeljeni. Upravo sam i to htjela da vas pitam, 2483, to je prepostavljam? To je naziv distrikta, ima 550 distrikata ima u svetu, preko 3000 klubova, ali u našoj zoni gde je ovaj deo Balkana pa gore do Austrije, pa ovamo Češka, Slovačka, pa se spuštamo skroz do Egipta, to nije mala, ja sam sa Turska koji su možda i najjači Rotarijanci u našoj zoni, imaju 3 distrikta, skoro 5000 Rotarijanaca, oni su Rumuni koji imaju 108 klubova, čini mi se, Rumuni je ogromna zemlja. Znači, u tom kontekstu kad gledamo, mi smo mali i kao zemlji, kao Rotari, ali smo sve više prepoznati po dobrim projektima, po dobrim idejama, što je nama posebno drago, i po nekim davanjima za Rotari fondaciju. To je kod nas ranije bilo, ba što da dajem pare. Ljudi nisu shvatili da ti se to vraća kroz 3 godine. Da dobiješ neke bonifikacije, neke mogućnosti. Evo, u ovom projektu što smo radili za škole, mi smo imali 52 kluba iz zemlje, iz inostranstva koji su nam pomogli. Znate što znači 52 partnera kada nam se javi za neki projekat? To ipak znači da postoje neko poverenje, neko druženje, neko poznanstvo. Bez toga, ako ne idete kod drugih, neće doći ni oni kod vas, ali tako? Ako vi nešto niste pomogli drugima, ja se sećam kad smo prva sredstva dali mi kao distrikt za Gift of Life, to je jedan predivan projekat koji se radi u svetu, operacija srca u bolnicama, gde vi u svojoj zemlji ne možete takve operacije da napravite za svoju decu. To je tuga, deca umiru zbog toga što nemaš takve ili opremu uglavnom, ili stručnjake. Mi smo s Mađarima to dogovorili, 10 ili 12 mladih ljudi, deca iz Srbije je operisano poslednje godine, uspešno. Bez toga pitanja da bi oni svi bili živi. A mi smo dali svega 2000 dolara. A to puno znači, kad se to skupi sa više mesta, omogućili smo to. Tako da treba davati da bi dobio, to je parola Rotarijanaca. Koliko imaš? Znači, mi nismo prebogati da možemo da sad govorimo o nekim ciframa. Evo jedan primjer, pre 2 godine u Klužu sam pričao sa Marijom Cezarom, koji je član borda direktora u Evanstonu, i zamolio sam ga da nam pomogne baš za ovaj projekat. On kaže, Vlado, ja ću da kažem mom guverneru iz Brazila, da ti pomogne, ali da daš ti koliko možeš i svog. Ja kažem, znaš šta, ja imam ukupno 7000 dolara za sve akcije u tom čuvenom DDF-u. On kaže, daj 1000. Ja brzo pružim ruku, dogovorimo se, posle 10 dana mi dobimo 14000 dolara iz Brazila. Mi smo u vremenu radili još 3 projekta zajedno. Opet u tom reciprocitetu mnogo više oni daju se obogati, i evo Mario će biti naš specijalan gost u junu. Namerno je tražio od predsjednika Rotarija da on bude njegov reprezentativ na našoj konferenciji, jer kaže, na jednu reč smo maltene napravili 4 projekta za 2 godine. E, to je bogatstvo Rotarija. I nižu se projekti. Tako je. Imate u planu... Evo, mi sad radimo, u pripremi su projekti, odnosno Global Grantovi kao najveći projekti za školu specijalno u Subotici, za decu koje ne čuju ili slabo čuju, I hear you. To radi u Subotica, Budva već uveliko ide sa opremanjem najstarije njihove bolnice Danilo I na Cetinju. To će biti projekat i možda i preko 150.000 eura, a Budva je to odlično odradila. Stari grad priprema za jedan aparat institutu za majku i dete, i Niš će možda pokušati da uradi isto za jedan aparat za klinički centar. Neka se uspe i 2 ili 3 od ta globa granta, to je velika stvar. To su sve ulaganje od 450.000 do 150.000 dolara. Kako se javljaju ideje za upravo ovakve akcije? Da li vam građani kažu trebalo bi to i to da se uradi, ili vaši upravo lokalne zajednice? To je isto, u Rotary fondaciji je prvi uslov da hoćeš da radiš Global Grant, da snimiš potrebe i da imaš potvrdu šta treba lokalne zajednice. Da se ne bi desilo da neki predsednik zamisli po znacijem navoda da treba to i to iz raznih razloga, prikupimo pare, bolnica kaže pa nama to ne treba. Znači, bolnica, ministarstvo, gradski sekretarijati koji to najbolje znaju, daju spisak potreba. Normalno, ne možemo mi raditi kompletan državni posao. Ali jedan deo koji država ne može da obezbedi, da ako možemo mi, zašto da ne? Znači, imaš tačnu potvrdu, treba to i to, da vidimo da li možemo da skupimo par. Ko prepoznaje značaj Rotari u Srbiji? Da li prepoznaje u dovoljnoj meri država? Pa mislim da se prepoznaje sve više, jer osnovna poenta je kad uradiš nešto, onda kaži. Nemoj pre toga,
i tu smo imali loše iskustva, ovako nešto kad je uređeno, to je vidljivo i to je merljivo. I to je isto druga stvar u Rotary fondaciji, da bude merljivo i da bude održivo. Ne radimo nešto što je kratkoročno i što se odmah zaboravi. Ne radimo, nažalost, pojedinačne slučaje pomoći, kao što se nam se često ljudi obraćaju, nego nešto što će pomoći mnogo većem broju ljudi ili dece pre svega. To je jako bitno za Rotary. Bez toga nema ni Global Granta, ni takvi projekat. Jasno, pretpostavljam da ste dobili priznanje od Ministarstva prosvete kada ste uručili... Pa jesmo, dobro. Mi radimo već dva memoranduma, smo s njima napravili. Prvi baš bio za ovaj projekat 100 za 100, evo sad za lepšu školu. Dobijamo od njih dobrih informacija, jer oni ipak su izvori informacije, znaju što treba za škole. Ono što nam je posebno drago, što smo na njihovu preporuku nagradili ovo 10 mladih ljudi koji su osvajači raznih medalja. Vidim da su stvarno prezadovoljni. Nastavit ćemo tu praksu. Nagradili smo neke škole koje su postigli izvanredne rezultate u preduzetništvu. Škole više nisu klasične, od hemijske škole u Subotici do mlekarske u Pirotu, do poljoprivredne u Valjevu. Šta su, zbog čega su te škole? Zato što oni rade takvu edukaciju da osposobljavaju djecu da sutra mogu da rade. Nije samo ono knjiško učenje, nego mu daje neki zanat. Ako je poljoprivredna škola, znamo šta je. Ako je mlekarska škola u Pirotu, ja sam baš gledao neku reportažu, znači djece nauče da rade određene programe, da prave neke stvari, pa će se kasnije odlučiti, ako im je to poziv, imaće dobro znanje. A hemijska škola u Subotici? Hemijska je za inovacije dobila i evropska priznanja od Evropske komisije, dobila i Svetoslavsku nagradu, zaista su izvanredni klinci. I tu je, na primjer, interesantno, naš čovjek je direktor te škole. To nam je dodatni motiv. I svima smo obezbedili barem po 6 računara. Svih 5 škola su, muzička škola, Vatrovstvo i Lisinski. Najveći broj priznanja i nagrada prošle godine dobila. Njihovi koncerti su fenomenalni, mali profesionalci. Treba podržati takvu decu i takve škole. I treba prikupiti sve te ljude na jedno mesto iz raznih profesija i upravo ih Rotary okuplja. Pa da. Ali sportiste niste pomenuli, ali zato ćemo sada pričati o sportisti. Pomenuo sam možda veliko gradište od bojkaška ekipa koja je bila treća na svetu. Njima smo kupili profil lopte za utakmice i lopte za trening. Pitali smo šta vam treba lopte. To je potrošno. Znate kad imate dobru mikasu. Ja sam igrao odbojku 20 godina. Znam koliko mi je značilo kad dobijemo mikasu da treniramo i da igramo. A zaista ovo je bila i prilika i da čujemo za mnoge škole za koje možda i nismo čuli. I za mnoge đake i pojedince i učenike i nastavnike koji zaista rade divne stvari, stvaraju super odlične rezultate, ali evo sada smo imali prilike da ih čujemo. Međutim, imate još jedan projekat u najavi, a to je vezano za paraolimpijce Gorana Nikolića, koji je istrčao 55 maratona za 55 dana i oborio Guinnessov rekord koji je do tada držao Japanac, ukoliko se ne varam, a sada planirate nešto još bolje. Goran je čudo, zaista. On je čovjek toliko uporan, ali sve što radi ima uvijek humanitarni aspekt i on je pripremio jedan projekat 77 za 77 da u Americi u Evanstonu istrči. Evo možemo vidjeti prilog ukoliko je sada... To je prvi njegov poduhvat kad je trčao 10 maratona, ja mislim do Mostara, vidite po kakvom vremenu. Kragujevac i Mostar su bratski gradovi. I zato je to teo na toj ruti da istrči. Ništa ga nije sprečilo, ni sneg, ni loše vreme. Ono što je bitno je da kažemo da Goran je slabovid i da ne vidi na jedno oko ukoliko se ne... Jeste, a na drugo vidi svega 5%. Goran je zaista, dolazi iz grada Kragujevca i zaista je veoma, kako bih rekla, omiljen i cenjen u gradu Kragujevcu. Skroman čovjek koji je svojim zalaganjem, trudom, trčanjem pomagao institucije u Kragujevcu i u gradu. I sada, evo, vidimo. Evo, videli ste informaciju koliko dece iz Mostara dođe u Kragujevac i obrnuto. Šta ćeš lepše od toga kad napraviš spono između mladih ljudi? I evo sada upravo pričamo o tome, a to je o sportu, o trčanju, o disciplini. Da, on je i upravnik predivnog paraolimpijskog centra Iskra koji se gradila Delta fondacija. Ja mislim da je to jedini centar na Balkanu takve vrste i tom centru nedostaje ta sala koju Goran pokušava da renovira sa sredstvima koje će prikupiti iz ovog novog poduhvata 77. Evo vidimo kako to izgleda, zaista, zaista divno, komotno, prilagođeno
osobama? Zove njegove priče 55 za 55, Delta je snimila film i štampala knjigu i mi smo prikazali u bogami 30 gradova Srbije. Sva sredstva koje su tada skupljene omogućile su da imamo preko 30 pansiona za decu sa invaliditetom u Kragujevcu. Tako da će ti gradovi koji su učestvali poslati svoje decu sa trenerima za produženi vikend, jer on je idealan za tu klinicu, za klinice, jer ima sve uslove za njih. I evo, i to što je radio uvek ima neku humanitarnu notu. E sada, Goran je istrčao 55 maratona i za 55 dana u Srbiji. Međutim, sada planira u vašoj organizaciji da istrči 77 maratona za 77 dana. U Evanstonu, Čikagu. U Čikagu. Sedište Rotary organizacije. To je prvo. Drugo, tamo je zaista ogroman broj naših ljudi koji žive, a mislim preko 300.000 ljudi tamo žive. I treće, mi imamo zaista dobre odnose sa ljudima iz Rotary, ljudima iz Amerike i nadam se da će to stvarno biti kako treba. Tehnički jeste malo problematično, svaki dan trčati 77 maratona, ali kaže Goran, ja ako sam zdrav, ako nemam povrede, ja ću to izdržati, ne sekirati se. Njemu je prvih 5 maratona možda teško. Posle on ulazi u neku rutinu, ima on svoje šta i kako i mi smo bili začuđeni koliko je to prošli put lako odradio. Cilj? Istrčati 77 maratona za uzastopni 77 dana, zbog čega? Pa zato što želi da skupi sredstva za ovu zgradu u Kragujevcu, da napravi pravu jednu salu višenamensku i za sportiste sa invaliditetom i za Ekonovac, koji je najčuveniji naš fudbalski klub malog fudbala u zemlji, što je jako bitno. A ono što Goran je obećao, ja sam malo napravio grešku što sam se i možda i našalio, jer je 101 godina Rotary fondacije. Ja sam mu samo rekao, Gorane, znaš da je 101 godina, on je čuto 3 sekunde i rekao, pa nastavit ću još 24, trčat ću ja 101 maraton. Tako da, i mogu vam reći, ta priča se dosta primila i prihvaćena je od predsjednika Rotary Internacionala, Bari Rastina, i dolazećeg predsjednika Marka Malona, koji su podržali projekat izvanično i obećali da će naći slobodnog vremena da prime Gorana i da ga podrže, jer to je dobra priča iz Rotary fondaciju. Kad jedan čovjek sa takvim problemima i invaliditetom može tako nešto da uradi, pa šta ćete bolju motivaciju da kaže za nas koji nemamo takve probleme? To je dobra priča bila iz ove srednje škole da smo prikazivali film o Goranu Nikoliću. Da mladi ljudi vide da skoro ništa nije u teškom životu kad si zdrav. I možda upravo i ova priča treba da bude motiv svim Kragujevčanima, ali i ljudima uopšte, da upravo pomognu i ovu akciju, ali i neku drugu. Možda upravo Iskri da volontiraju i tako dalje i tako dalje. Ali želim sada samo da se vratimo na plan kada će to biti, kada se treba... 15. aprila ove godine, koje sve u redu, kreće i trči do 30. juna i želi da nastavi još 24 dana do 24. jula, da bude, eto, da obeleži 101 godine Rotary fondacije. Kako ćemo mi to sve ispratiti? Ja mislim da ćemo mi imati preko društvenih mreža. Ide ekipa koja ima posebno sajt i Face koji će svakog dana sređivati i mislim da će imati podršku i naših televizija koji imaju tamo svoje dopisnike, RTS i ostali. Mislim, mnogo ljudi smo zvali, samo čekamo još vizu za Gorana. Svi su dobili vize u timu sem Gorana, tako da je to malo čudno, pa smo se šalili na neki način i zamolili ambasadora Amerike, gospodina Scotta, koji je bio na našoj poslali, da malo pomogne. Mi, ono, srbovanje naše, možeš da pomogneš. Kako je moguće da Goran nije dobio vizu? Ne znam, zato što je vjerojatno vođa tima, pa je posebna provera za neko koji odgovara za sve članove tima, ali mislim da to neće biti problem. On je čovjek bio i u Torontu, bio je svuda, svi ga znaju, znači nije problem. Nadam se da ambasada će prepoznati da je to jako bitno. Jer ako je sedište u Americi, ako nešto radimo tamo, to je dobro za sve. I mislim da će to biti mnogo lepa priča. I američki novinari, ja mislim da će to lepo iskoristiti, jer oni su stvarno profesionalci za takve priče. Da li imate već najave da, kao što se do sada dešavalo, da se ljudi spontano priključe Goranu u trčanju? Pretpostavljam da i sada već imate najave u Čikagu. Vi će tamo iz njihovog maratonskog kluba Čikagu, isto ima odličan maraton, ne znam koliko se zna, oni su na drugi način ga prave, za razliku od bostonskog, ja mislim, 102 najveće maratona u Americi, tako da će mnogi da mu se pridruže, mada njemu nekad ne treba previše ljudi zbog koncentracije, ipak on ne vidi dobro u toj guži, lako možda se desi da se sapete, ali oni svi to znaju, onda ga dobro prate onako kako treba, ali što je lepo, čak i ne daj Bože ako se povredi, priča je da će nastaviti strčanje maratona drugi maratonci, jer hoće da obeleže 101 godinu fondacije na taj način. Znači, tu je jedna solidarnost fenomenalna. Ja se nadam da će on biti živ i zdrav, da će uspjeti da istrče svih 101. Nije stvar u Guinnessu.
Goran je rekao, ja to sad trčim zato što to je marketički dobro i što ću prikupiti sredstva. Prošli put, moram da kažem, čak Guinness nije prihvatio njegov rekord zbog nekih tehničkih stvari. Daj plati 6.000 funti za ovo, daj ovo. Znači, čak su mu zamerili što imao težu stazu od one što je običajno. To je malo Goran se zainatio, sad je onaj inat proradio. E sad je sve spakovo kako treba, tako da ne mogu da prigovore. Čekajte, hoćete da kažete da on oborio... Rekorda mu nisu priznali. Nisu mu priznali. Ostao je, dakle, zvanično Japanec koji... Ostao je, zvanično, da. Mada svi znaju da je Goran to zaista učinio. I sad je sve uradio da ne mogu da kažu ništa sa 77/70. To je prijavljeno. Ovi 24 će biti dodatak za fondaciju. Sada se Goran zainatio. A ima i... Baš se zainatio. A ima i dobru podršku. Znate šta, u Guinnessu je uglavnom sve za pare, to mi svi znamo. Svaka obaranja rekorda košta i oni ljudi žive od toga. Ali ipak treba razumjeti prema ovim ljudima koji imaju određene probleme, koji su invalidi, sa teški invalidi. Pretpostavljam da ćete po istrčanih 77 maratona ili 101, vidjet ćemo u zavisnosti od Goranovog zdravlja, svakako navijamo za njega i pružamo podršku i pričat ćemo mi još o tome. Želim samo da nam kažete da li ćete snimiti film i da li će... Pa nešto će se napraviti. Ide ekipa koja će to sve pratiti. Tu ipak treba profesionalac, kao što je sad bio Marko Novaković, koji je snimio film o Goranu Nikoliću. Dirlji film, 42 minuta, baš kao što i traje maraton. Mislim da će ostati traga, a vidjet ćemo da će neka televizijska kuća biti zainteresovana da to proprati i da se napravi. Na RTS-u je bio taj film, što je jako lepo i to nekoliko puta je prikazan na RTS-u 2 i RTS-u 3 o Goranu Nikoliću. Što je dobra podrška, to treba da vidiš širi krug ljudi, je zaista motivacijeni film. Gospodine Matiću, želim samo, bližimo se kraju naše emisije, da nam kažete, da nam još jednom ponovite o kakvoj organizaciji je reč, da nas razuverite potpuno da nije reč ni o kakvoj mističnoj i tajnoj organizaciji i ukoliko želimo da budemo članovi, šta treba da uradimo, šta se od nas očekuje? Ponavljam, organizacija, pre svega profesionalnih ljudi, ostvarenih ljudi, ljudi koji imaju malo slobodnog vremena i malo volje i želje da pomognu svojoj lokalnoj zajednici i svojoj zemlji. Svako može kontaktirati lokalni klub u svom gradu. U Beogradu ima 17 klubova, može 4 u Novom Sadu, može u Subotici, može u Kragujevcu, gde god. Javite se predsjedniku, sekretaru, imamo naš sajt Face, može doći do podataka. Imate dobru ideju, imate dobru želju da sarađujemo. Ne morate biti član ako nemate dovoljno vremena. Ono što je isto fama, oni imaju velike članarine. Ne, članarine su vrlo male, čak grubo rečeno 10 eura je mesečna članarina za Rotary International i za distrikt, grubo 10, 11, 9,5, zavisi od nekih novina, koliko primeraka primati i tako dalje, ali to zaista moramo priznati da nije velika cifra. Obično su članarine veće jer iz toga se malo pokrivaju i neki troškovi, neki projekti. Možete večerati, ne morate večerati, to je sve stvar kluba. Čak po meni nekad više para trošimo na večere, pogotovo u skupim restoranima umjesto za projekte i tu uvek vodimo polemiku šta je pametnije, ali za mene klub treba da napravi, kako mi to kažemo, fundraising ili događaje s koji će skupiti sredstava. Evo par primjera. Rotary klub Beograd sa Rotary Aktom napravio je bal. To možda malo deluje, aha, bal, to je za... Skupili su 10.000 eura toj večeri. Rotary klub Novi Sad Alma Most, čuvena njihova već peta aukcija vina, svega 24 flaše, 10.000 eura. Za 24 flaše? Tako je, zato što postoje ljudi i prijatelji, ne samo Rotarijanci koji hoće da pomognu i da kupe i za 50.000 i za 100.000 flaša vina, nešto ona vredi, nego što zna da daje pare za nešto što je korisno. To je jako bitno, da vi znate da ste skupili pare, jer uvijek ide zašto skupljamo pare. Tako da to su, evo, dva projekta. Budva je na donacijskoj večeri skupila 50.000 eura za ovaj Global Grant za bolnicu Danilo I. 50.000 dolara. Ali oni poštuju svoje donatore. Oni imali su preko 20 preduzeća koji su te večeri učestvali. Ne samo mi kao Rotarijanci, nego imati veliki broj prijatelja. To me je bogatstvo. I imali novce ili ne, bitno je, bitan je volonterizam i bitna je solidarnost. Tako. I bitno je kad uradite nešto da to kažete i objavite da ste uradili ono što ste obećali. Kao što ste vi sada uradili u našoj emisiji. Trudimo se. Mnogo vam hvala. Poštovani gledalci, čuli ste Vladimira Matića, guvernera distrikta 2483 za Srbiju i Crnu Goru. Stigli smo do kraja prvog dela emisije, slede najvažnije vesti, pa se vidimo u studiju za nekoliko minuta. Ostanite uz nas.